Dobroveče, gledaoci i čitaoci Južnih vesti. Pratite uživo emisiju 60 minuta. Večeras ćemo, kao što ste čuli u najavi, govoriti o budžetu. Nakon više od 10 sati skupštinske rasprave, budžet za 2018. godinu je usvojen. Manji je od prošlogodišnjeg za 6%, kako su rekli u gradskoj vlasti i u sekretarijatu za financije. Gledano od 2012. na ovamo, ta cifra se smanjila drastično. A zbog čega je to tako i da li zaista za više nema para, razgovaram sa mojim večerašnjim gostima. Gospodin Zoran Perišić, bivši gradonačelnik Niša i šef odborničke grupe Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Daniel Dašić iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju. Dobroveče, gospodine Dašiću. Dobroveče. I Miodrag Stanković, predsednik gradskog odbora Demokratske stranke u Nišu. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Pre nego što krenemo sa pričom o budžetu, samo da informišemo gledalce da mogu i oni da učestvuju večeras u našem razgovoru, u našoj debati, tako što će postavljati pitanja koristeći hashtag JVLive na Twitteru ili Facebook stranici Južnih vesti. Evo da krenemo od vas, gospodine Perišiću. Kako je vaša ocena budžeta za 2018. godinu? Da li je on, kako je pričala opozicija, socijalni ili je razvojni? Po meni nije ni socijalni ni razvojni. Može se reći da ima komponente i socijalnog, zato što je, obrazložit ću svako naravno od svojih stavki, zato što su stavke za socijalna davanja u porastu, u laganom porastu. Razvojni zato što će kroz aktivnosti pre svega Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i kroz implementaciju pripremanje potrebne dokumentacije za dalje razvoj industrijskih zona i privlačenje investicija u grad pokazati tu razvojnu komponentu. Jedna reč kojom bi ga ja obeležio je uravnotežen. Uravnotežen zbog tereta koji sam ja kao gradonačelnik jako dobro osetio tokom 4 godine, pre svega tereta prenešenih obaveza. Pošto ćemo u jednom trenutku sigurno doći na to da pričamo zbog čega se razlikuje realizacija budžeta, zbog čega ne može da bude kao, ja ću navoditi uvek dobre primere, kao u Pirotu 98-99%, nego se uglavnom vrti negde oko 70%. To je taj teret prenešenih obaveza koji ovaj grad već dugo ima. 2012. godine, kada sam preuzeo dužnost gradonačelnika Niša, prenešene obaveze u prvom narednom budžetu koji smo mi radili 2013. godine bile su navodno 2 milijarde 194 miliona dinara i nešto još preko toga. Nakon revizije koju uradila Državna revizorska institucija za 2014. godinu, pokazalo se, kada je moralo da se izvuče na svetlo dana sve što je bilo po fiokama, da je taj dug, da je teret prenešenih obveza u tom trenutku 2012. godine bio preko 5 milijardi dinara uz kreditno zaduženje od 21,5 milijona evra. To je teret koji je u godinama koje su bile nakon toga opterećivao svaki naredni budžet. Vi morate da ubacite u svaki budžet, takvi su zakoni, koji su se sada još dodatno zaoštrili, sve ono što vam je obaveza iz prethodnih godina, ali sve ono što planirate u ovoj godini da uradite. To vas stavlja u situaciju da savršeno svesno neće se truditi da ulepšavam ono što sam radio, niti naravno da poružnim. To vas stavlja u situaciju da ste savršeno svesni da vi nećete moći da realizujete tolike prihode, ali vi morate, tadašnji zakon je nalagao da vam se prihodovna i rashodovna strana ne mogu razlikovati za više od 10%. Tako da realizacija, ja sam donio te procente realizacije kako se kreću od 2006. godine na ovom kako se kretali, smatram da će ovogodišnji budžet omogućiti realizaciju posle dužeg vremena veću od 80% i da je upravo zbog smanjenja prenešenih obaveza došlo do situacije da govorimo po meni o jednom uravnoteženom budžetu. Kada bude više novca u budžetu, onda ćemo moći da govorimo i o razvojnom budžetu. Razvoj jednog grada se ne kreira samo budžetom, golim budžetom, mislim onim što uđe u jednoj fiskalnoj godini, budžetskoj godini, već tu su naravno i kreditna zaduženja, ali time se ostavlja teret koji je nekada jako težak. To je takođe nešto sam ja ostavio na svojoj koži i zbog toga sam u jednom trenutku se odlučio da refinansiram postojeće kredite, jer je na taj način takođe moguće jedna pristojna ušteda od nekoliko desetina miliona s jedne strane, s druge strane teret obaveze u jednom trenutku postao veliki. Samo u 2015. godini na kredite je grad Niš dao
oko 1.250.000.000 nadoskale anuitete. Pričat ćemo i o kreditima i o zaostalim obavezama koje ste preuzimali i tu su i ljudi koji su ih možda i ostavili vama iz Demokratske stranke. Evo, gospodine Dašiću, kako kao građanin vi vidite ovaj budžet za 2018. imali neke razlike u odnosu na prošlogodišnji ili budžet pre toga u smislu planiranja i konsultovanja građana pre svega za kreiranje budžeta? To je odlično pitanje. Mislim da upravo o čemu je pričao profesor je posledica jednog upornog zanemarivanja procedura. Znači, postoji budžetski kalendar, postoji pravilo uključivanja javnosti i mi smo svedoci da i svake godinu u godinu mi imamo budžet koji se pravi na jedan tisti način, znači dan, dva, pre samog datuma usvajanja. Sve interesovane strane mogu da ga nađu u jednoj ili drugoj formi i bukvalno ostaje vrlo malo vremena da se vidi šta je s tim budžetom i kako. I mislim da to predstavlja jedno vrlo bitno nepoštovanje procesa, nepoštovanje građana koji pune taj budžet. Znači, svi mi koji radimo, plaćamo poreze i doprinose, svi ostali građani plaćaju takse, akcize, poreze i sve ostale stvari i ja mislim da je jedna apsolutno normalna i pozitivna stvar da postoji pravovremeno uključivanje svih zainteresovanih strana u proces donošenja budžeta. S time moram da pohvalim da je ove godine se krenulo u kreiranje LAP-a, lokalnog antikorupcijskog plana, koji u jednoj od svojih oblasti predviđa da se uvede i neka obaveza. Da sad su bile preporuke. Znači, jednostavno, ukoliko neko ne poštuje budžetski kalendar ili ne uključuje javnost, dobro, samo je preporuka. Nadam se da će sada sa odlukom Skupštine grada to doći na nivo obaveze i da će doći do stvarnog uključivanja građana od trenutka izrade prvog drafta pa do procesa dobijanja saglasnosti, jer nažalost situacija je takva, to je moje mišljenje, da trenutno veliki deo stručne javnosti se nalazi van partijskih sfera i samim tim nije dovoljno uključen da bi građani Niša dobili ono što treba, taj kvalitet, uključivanjem pravih ljudi koji će na pravi način proceniti budžet. Ispada da partijski ljudi nisu pravi ljudi. Pa ne, postoji, da se tu razumemo dobro, znači svi mi znamo kakva je situacija u zadnjih 10 godina, da budžet jeste partijski jedan manifest, dokument koji kreira prvo političku neku liniju razvoja grada, ali on mora u sebi da sadrži određenu dozu stručnosti. Jasno. Problem je što je balans između političkog i stručnog uveliko otišao na stranu politike i to je ono s čime građanski deo nije zadovoljan. Da čujemo opoziciju šta kaže. Vi ste, ja sam iskoristio ovaj pojam socijalni, mislim da ste to vi izgovorili na sednici Skupštine grada. Zbog čega je budžet socijalni i šta opozicija najviše zamera ovom dokumentu? Pa pre svega budžet je planiran na 9,4 milijarde. To je za nekih 6% manje nego li što je bilo prošle godine. Imali smo drugačije obećanja vlasti. 6 godina je ova vlast na čelu našeg grada i Demokratska stranka je u kontinuitetu čitavih, evo, ovo je već 6. godina, ukazivala na nerealno planiranje budžeta. Dobijali smo odgovore da nismo u pravu i za sve je bila kriva, naravno, Demokratska stranka. Međutim, ono što jeste dokaz što predstavlja dokaz pre svega da smo mi bili u pravu jeste ovaj budžet. Mi smo se vratili u 2012. godinu. Prihod mene, ono što najviše brine i kada pričamo uopšte o budžetu, zašto je važno uopšte sama priča o budžetu. Priča o budžetu nije neka filozofska kategorija. Tu se pre svega radi o tome na koji način će se trošiti novac građana, na koji način će lokalna, mi kroz budžet možemo da vidimo na koji način lokalna samouprava radi. Da li lokalna samouprava ima kapacitet sa ovakvom vlašću ili nema. Kako to možete da vidite? Suština budžeta jesu prihodi. Kada pričamo o prihodima, pričam to pre svega zbog naših gledalca, najveći prihodi koji se slivaju u budžet, to su prihodi od poreza na zarade. Mi smo se, dakle, vratili u 2012. godinu što se tiče prihoda od poreza na zarade. Šta to u prevodu znači? To u prevodu znači da nema novih radnih mesta. Dakle, ona priča o silnim zapošljavanjima, o
fabrikama, lonima, bilo, ne znam već oko čega što naš gradonačelnik često voli da govori, nema. Znači, te priče nema. Jako je važno, ja sve vreme apelujem da budu realni da kažu, 6 godina je prošlo, stepenik po stepenik, mi idemo unazad. Obećavali ste da idemo unapred, međutim, mi idemo unazad. I treba tu da se svedu računi. Ovaj budžet je sve o računi. Mi smo mogli da vidimo šta se dešava sa prihodom od poreza na zarade, što je glavna stavka kada su u pitanju nova radna mesta. Mogli smo da svedemo račune šta se dešava po pitanju prihoda od poreza na imovinu. Ali mi stalno slušamo priče da se otvaraju nova radna mesta. Eto, imamo Cumtobel, Limi. Prihod od poreza na zarade vam u budžetu govori da li ima novih radnih mesta ili nema. Da vam kažem, za 419 miliona je prihod od poreza na zarade u 2016. bio manji nego li 2012. U 2017. se povećao još za 7 miliona. Što znači mi idemo unazad. Sada se prihod planira ponovo, još manji se planira. Znači to će možda biti neke 2020. ili 2021. I dobra stvar je da, evo kažem opet, da je došao i mi i Cumtobel, ja to mogu da pohvalim, ali ono što takođe zameram vlasti, to su sve lokacije za koje je se zemljište izuzelo za vreme vlasti Demokratske stranke. Dakle, za 6 godina ni jednu novu lokaciju zapravo nije pronašla ova vlast. Dakle, i Lozni Kalem, i radna zona Ivana Milutinovića, i ova gde sada Leoni je došao preko puta KP Doma. Bukvalno su to lokacije za koje je zemljište izuzeto za vreme Demokratske stranke i onaj generalno urbanistički plan koji su kritikovali, da nije bilo tog generalno urbanističkog plana, ne bi mogle da budu ni opremljene ove lokacije. Ja mislim da je ova lokacija kod KP Doma u vreme ove vlasti, ali... To je za pohvalu, ovi investitori dolaze sada kao kontinuitet i one ranije vlasti, dakle, dolaze ti investitori, bit će nova radna mesta u nekom budućem vremenu, ali ja opet kažem, i ta nova radna mesta kada se otvori, bit će manje nego li što je bilo 2012. godine, što govori o jednom jako lošem stanju, pre svega u našem društvu. Da čujemo gospodina Perišića, on je predstavnik vlade. Pa moj prijatelj Stanković priča prilično ostrašćeno i, nažalost, neargumentovano. Evo zašto. Hajde, pozabavajući se ovim zadnjim što ste rekli, lokacije. Nijedna od tih stvari koje ste izgovorili, gospodine Stankoviću, nije tačna. Zašto? Lokaciju kod KP Doma smo dobili u države. Ja započeo 2016. godine, završio gospodin Bulatović, dobili smo u države, to je bilo republičko zemljište. Lokacija u Ivanu Milutinovića, nažalost, tih 15 hektara, zbog toga što je 7 od tih 15 hektara ispod nivoa Nišave, praktično u depresiji od 4-5 metara, propisi s kojima dolaze strani investitori zabranjuju im da prave industrijske komplekse u takvoj blizini reke. I vrlo jednostavno, mi to zemljište, bez obzira što smo ga opredelili ili što ste ga opredelili, ne tražimo ovde vi ste ili ja sam ili mi smo uradili to pogrešno, to zemljište nikada neće biti atraktivno za investitore. Što se tiče Loznog Kalema, u jednom trenutku kad sam došao 2012. godine, znali smo da imamo 15 hektara. Nakon toga smo otkrili još 15, sad znamo da imamo 30 hektara. Upravo iz tih novo otkrivenih 15 hektara je IMI kupio zemlju za svoju fabriku. I da vas podsjetim da u Lozni Kalem prethodna vlast nije dinar uložila u infrastrukturu, da sam ja morao da vratim 104,5 miliona dinara upravljajući gradskim budžetom investitoru koji nije započeo završenu investiciju, znači koji nije izgradio ništa, i da jednostavno za Lozni Kalem, za tu industrijsku zonu nije urađeno ništa. Svaka druga priča je, nažalost, tačno da vas podsjetim, i da sam takođe za Johnson Electric morao da platim 72 miliona dinara investitoru, iz grupe mislim da je bio Deltine, nebitno, koji je kupio to zemljište, nije ga prvo nameni, grad ga preuzeo sa obavezom da kada ga da nekad investitoru, da plati to zemljište. Tako je bilo. Znači, ta priča o infrastrukturama jednostavno nije tačna. Nova radna mesta, uporedo sa otvaranjem novih radnih mesta, a znamo da se ljudi zapošljavaju i u Johnsonu, i u Asteru, i tako dalje, ostaje pitanje koliko se im plati, koliko od tih plata realno ide i može otići na porezan dohodak. Drugo, mislim da sad postoje jedno smanjenje za nekoliko procenata, što takođe dovodi do smanjenja te vrste prihoda.
Po meni, grad je ostao bez najviše prihoda u prethodnih 10 godina zbog nelegalne divlje gradnje. Po našoj nekoj proceni, tom prilikom je grad izgubio preko 2,5 budžeta. Preko 2,5 budžeta je grad izgubio zbog nelegalne gradnje. Neplaćanjem poreza i komunalnih taksi. Tako je, tako je. A to su oni, nažalost, nekada isti ljudi koji prete da će izaći na ulice, da zatvore ulice, a nemaju vodu i kanalizaciju za koju nisu dali dinar kroz doprinose, a njihove komšije su uredno platile sve. Za ovo što je rekao gospodin Dašić, ako mogu na to da kažem par reči, vi ste u pravu. U jednoj rečenici vi ste u pravu. Ali imali olakšavajućih okolnosti. Petog, po budžetskom kalendaru koji pominjete, 5. jula je trebalo da se dostavi iz Ministarstva financija uputstvo za izradu budžeta. I to je onaj transparentnost koja postoji kad čitamo da su Šveđani počeli da planiraju jula, da su počeli javnu raspravu od budžeta i mi kažemo kako su ludi ti Šveđani. Ali, mi smo dobili to uputstvo ovde 9. novembra. Od 9. novembra pa nadalje, koliko je trebalo da službe odrade svoj posao, da li, verujte mi, 4 budžeta sam pravio, to je veliki posao. Ali, korak napred je, recimo, u odnosu na ono što sam ja radio izbacivanjem na sajt, što je također jedan od vidova i mogućnosti komentara javne rasprave, do ovih sada 24 sata koji su nedovoljni, da se ne lažemo, koji su nedovoljni. Ja bih istakao kao dobar primer Obrenovac, gospodina Čučkovića iz Obrenovca, koga su pokazali na slici sa predsjednicima svih mesnih zajednica u verovatno Obrenovac i to neposredno okruženje. To je dobar primer. Ali Niš je po mnogo toga različit. Naše opštine su gradske opštine, nisu klasične jedinice lokalne samouprave. Organizovanje po mesnim zajednicama imate samo u opštini Pantelej, koliko se ja sećam, ostale 4 ne. Postoje mesne kancelarije. A pričat ćemo i kasnije, ovdje sam samo hteo da ovo kažem, da se slažem sa gospodinom Dašićem i da ne mogu da budem bezobrazan da iskrijem. Da, javna rasprava, takva kakva je bila, je nedovoljna i verovatno ne predstavlja odraz onoga što je neko ko želi da kaže da smo u demokratskom društvu, kako je želeo to da izgleda. To zaista. Ali evo da pitamo gospodina Dašića, da li je javna rasprava jedini način da se čuju želje i ideje građana kako da se troše njihove pare i da li mora da se čeka sad baš po budžetskom kalendaru ona ili postoji način da se to i pre odradi? Pa upravo čemu su sada svi pričali je ono što čini sam proces usvajanja budžeta totalno nezanimljivim. Znači ovo sad što mi pričamo, generalno možda im običnom gledocu deluje kao čitanje nivoa vodostaja kod Dunava bezdana. Znači, suština je u onom delu budžeta na koji građani mogu da utiču. Znači, to može da se krene ranije. Zna se da svake godine određen procenat budžeta treba da ide za razvoj, za investicije, za obnavljanje infrastrukture. Suština učešća građana u budžetskom procesu, s jedne strane, je baš u tome i to ne zavisi od sugestija Republike. Jer ako gledamo Republiku, onda je to vrlo loš signal, jer samo treba da znamo da je zadnji završni račun budžeta Republike Srbije urađen za 2014. Što je zakonska obaveza koju oni ne poštuju. Grad Niš poslednji za sada, za 2014. Znači 2015-16 ne postoji. Ne znamo kako je država Srbija trošila svoje pare. Na svu sreću, završni račun grada Niša za 2016. je u zakonskom roku urađen i dostavljen. Ali opet, dolazimo do one osnovne, stalno tu vidimo, pričamo o nekim prihodima. I opet, mene je strah, mi se trudimo kao organizacija koja treba građanima teške teme da objasni na jednostavan način zašto je to stalni problem sa tim naduvanim prihodima, koji su očito problem, ono još od 2009-10. Na ovamo postoje kao ta neka stavka. Vrlo jednostavno. Upravo što je rekao profesor Perišić, budžet mora da ima izbalansiranu prihodnu i rashodnu stranu. Ako znate da imate veliko opterećenje koje će vam podići rashodnu stranu, vi onda naduvavate prihodnu. Međutim, tu postoji drugi put, zove se ušteda. Mi ne smemo da zaboravimo da grad Niš ima trenutno preko 500 funkcionera. I svedoci smo da opština Medijane trenutno dobila još 9 nekih novih funkcionera, koliko vidim, pod vrlo nekim čudnim okolnostima. A dobilo je smanjenje budžeta. Tačno. I sad, mi smo malo računali, tih 500 funkcionera grada Niša opterećuju ukupna izdavanja za plate sa 46%. Znači, svi oni ljudi koji rade za šalterom, u nekim kancelarijama, svi oni zarade otprilike isto toliko koliko zarade ovih 500 funkcionera. A mi svi dobro znamo, da opet se vraćam sad u domen politike, da je to taj deo koji se čuva, jer je to neka vrsta, nažalost, partijskog plena
koji se raspodelje unutar pobedničke koalicije. Znači, mislim, namećete sad novu temu, da ne pričamo o racionalizaciji naravno zaposlenih, nego o racionalizaciji funkcionera. Tačno, jer nema previše, ja sam siguran da nema previše onih radnika koji rade, kao što ih nema u medijani, njih 300 odnosu na 1000, ili nema u vodovodu, njih isto par stotina odnosu. Ja sam radio u sličnoj firmi kada je vodovod imao 400 zaposlenih, sad ima skoro 1000. Znači, sve su to posljedice nekog nagomilavanja kadrova. I sad, sve se svodi na jednu stvar. Ne, i to mi uvek pričamo, ne postoji dobra vlast. Postoji samo dobra kontrola vlasti. Ja sam siguran da mi dovedemo Angelu Merkel ovde sa njenim sistemom, oni bi se vrlo brzo uklopili i pravili bi iste ovakve stvari koje nisu u interesu građana. Isto tako kad bi naše ljude poslali gore, onda bi, kažem ovako, mnogo toga bi se desilo, neki ne bi mogli da rade više svoj posao, ali sam siguran da bi jedan veliki broj njih smršao zato što bi morali da voze bicikle. Znači, to su neke stvari, mi imamo toliko tih problema sa tim funkcionerima koji lupaju automobile, kojima ne možete da uđete u trag za raznorazne zloupotrebe, da li su koristili službeno u privatne svrhe i obrnuto. I to nije izmišljotina ove i prošle vlasti. To je jedna opšta navika svakoga koji dođe na vlast. I to je ono, ja mislim, što bi svi mi ovde, kao odgovorni građani grada Niša, trebali da se borimo i da se izborimo da polako balans od politike gurnemo ka stručnosti. I ako pomerimo, ja se nadam da ovaj budžet za ovih 6% smanjenja i sa jednom generalnom koncepcijom koja je uglavnom gro preporuka Fiskalnog saveta uvažila, sem para, ali to ćemo kasnije, pretpostavlja uz uvođenje lokalnog antikorupcijskog plana neke metode efikasne kontrole vlasti od strane građana. Znači, možda ima, postoje realne šanse da dođemo do 80% realizacije tamo sledeće godine. Pa mi smo računali da u najboljem mogućem slučaju prihodna strana možda bude negde oko 8 milijardi i 300 i nešto, da je najoptimalnija verzija oko 7 milijardi i 800. To su otprilike neke naše računice i mislimo da bi naša preporuka kao organizacija građanskog društva koja aktivno prati budžete i čita svih onih 100 stranica Fiskalnog saveta je da se krene sa unutrašnjom racionalizacijom, smanjivanjem broja funkcionera i onih ljudi koji realno postoje tu samo zbog politike. Pričat ćemo o tome, evo gospodina Stankovića smo malo zapostavili. Da, izvinjam se. Smanjili smo budžet, svi to smo zaključili sada za tih nekih 6%, ali u istom tom budžetu se izdvaja manji za kapitalne projekte. Što znači, ja samo da što znači izgradnje infrastrukture, pa mislim nismo na preskonferenciji, tako da imam jedno pitanje za vas, pa bih zamolio ako možete da odgovorite. Ako imate komentar na nešto što je rekao gospodin Perišić ili gospodin Dašić, to ćemo da se slušamo. Komentar da, na gospodina Dačića. Komentar pre svega kada gospodin Dačić je u pravu kada je govorio o smanjenju funkcionera i mi smo i predlagali, ja očekujem da se u nekom skorijem vremenu dogovorimo da skupštine gradskih opština su apsolutno nepotrebne i da predstavljaju neki višak, kao i ostala tela komisije, već šta se tamo već formira. I očekujem to, naravno, i da smo usvojili prilikom usvajanja ovog statuta, mi smo podneli te amandmane, to bi moglo da zaživi tek nakon sledećih izbora, jer jednostavno bili su izbori mandat. Niste imali 16 amandmana, ili tako? 17 amandmana. I nijedan nije usvojen. Nijedan nije usvojen. Tako da očekujem da se tu nešto i tu bi se složio s vama. Ovo što ste me pitali što se tiče kapitalnih projekata, takođe sam hteo da se nadovežem upravo na to, a tiče se doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta i tiče se naknada za uređivanje građevinskog zemljišta. To su sve prihodi. Pričali smo na početku o prihodima i jedan od takođe važnih prihoda, pričat ću, nadam se, i o drugim prihodima, jeste ovaj. Zašto je to važno? Kroz te prihode mi možemo da vidimo koliki je program izgradnje i koliki je zapravo program održavanja. Program izgradnje i održavanja nikada u istoriji grada nije manji nego li što je sada. Sad je na nekih 547 miliona. A šta nam to nekada govori? Za vreme Demokratske stranke je bio i za vreme vlasti Demokratske stranke bio do 1.400.000 plus 1.000.000 za održavanje. Sada je on na nivou od 547 miliona. Sad ću da vam kažem šta to govori. Plus, tu imamo prenete obaveze, oko nekih 140 ili 150 miliona, ostaje svega 390 miliona za izgradnju. To znači da neće niti da se radi, niti da se gradi u našem gradu. Što znači ovo što ste rekli što se tiče kapitalnih investicija, možemo mi da imamo na papiru
kapitalne investicije i to je sve lepo, međutim u praksi evo vidjet ćete, živi bili pa vidjeli koliko će toga da se izgradi u 2018. godini. Ali ta cifra je manja nego prošle godine i pretprošle čak. Dakle, smanjena je. Ono što sam ja zamerio što se tiče kapitalnih projekata, to je što se neki kapitalni projekti ponavljaju. Dakle, mi imamo projekte koji se prepisuju iz godine u godinu, iz 2016. godine asfaltiranje nekih ulica i nikako to da se uradi. Meni nije jasno, mi smo evo predložili amandmanom jedan projekat, nadoslan se da će taj projekat i da će taj amandman naš biti prihvaćen, a radi se o izgradnji osnovne škole ovde u gradskoj opštini Pantela i na Somborskom bulevaru. 100 miliona je opredeljeno za kupovinu zgrade, nije rečeno zašto se planira ta zgrada. Mi smo predložili da se tih 100 miliona opredeli za izgradnju škole ovde. Znamo svi koliko je opterećeno i dobro je da se grad širi i da se prave i da imamo izgradnju novih zgrada. I tu smo predvideli, e sad, ono što je čudno, da mi predložimo amandman na to, da ga vlast ne prihvati, a da ga u programu za razvoj za 2018. godinu upravo taj projekat ima. Ajde mi sad to objasnite kako to može da bude. Znači, mi predložimo amandman, to postoji u programu za razvoj i to ne postoji sada za 2018. godinu, nego je postojalo i u 2014. i 15. i 16. i 17. i 18. strana 42. E, tu mi imamo problem. Znači, sve ono što predloži očigledno Demokratska stranka, vlast neće da prihvati. Umjesto da kaže, mi to imamo u programu, ajde nešto da uradimo. Znači, mi možemo sada da govorimo o kapitalnim projektima nema meni ništa. Meni je zanimljivo, na primjer, nove listi kapitalnih projekta za narednu godinu, a čitam budžete već, pa moja deseta godina, različite budžete sam gradske čitao, pa i republičke. Prvi put imamo neke stavke kao što su sport, groblja, parkovi, trgovi, verski objekti, to po meni je preopširno za jedan kapitalni projekat. Do sada je to uvek bilo kao što imamo, naravno ovde, komunalna infrastruktura na seoskom području, pa sad imamo, na primjer, Donji Matevac, treća faza i tako dalje, da se samo za tu konkretnu investiciju izdvaja novac. Evo, gospodine Perišiću, zbog čega sad ovako opšteni termini i da li se na taj način možda otvara prostor za eventualno, ako bude potrebe, da se iz kapitalnih projekata povuče novac sutra za neke i tekuće održavanje? Ili finansiranje klubova ili kako već. Mogu ja da vam odgovorim pitanjem na koje bi ja vas zamolio da me odgovorite. Naravno. Šta je to kapitalni projekat? Kapitalni projekti su ideje i projekti koje realizuje gradska vlast. Znači, ono što planira da uradi 2018. Čime su određeni? Lokacijom, vrednošću? Šta je to što određuje da bi nešto nazvali kapitalnim projektom? Pa ja mislim da bi trebalo da ih određuju potrebe građana. Ja se nadam da je to. Verovatno mislimo i vi, a možda je za neko kapitalni projekt 100 metara neasfaltiranog 5., 6., 7. ili 8. rimskog prilaza u Brzom Brodu. Možda je to za nekog kapitalni projekt. Možda je za nekog kapitalni projekt da renovira vodovod u naselju Štaka. Ovo je vrlo, zaista ne postoji definicija šta je to kapitalni projekt. Ali i onda to njegovog nam otvara vrata da trpamo sve i svašta tu. Da. Mogu da se složim i sa gospodinom Stankovićem i sa vama da je mnogo toga strpano u definiciju kapitalnog projekta. Ne mogu da pretpostavim da li će se sada nešto odatle povlačiti ili ne. U najboljoj nameri, želeći da renoviram gradske ulice, konkurisao sam kod republičkih sredstava Ministarstva za privrede, ispostavilo se da ne možemo da dobijemo sredstva za Dušanovu ulicu, jer je crtanjem katastra i čega god regulaciona linija pomerena tako prema kućama, tako da maltene jedna strana ulice ne pripada gradu. E sad, šta je problem da se ta regulaciona linija vrati gde je mesto? To traje i to traje i to traje. To je neki postupak, opet pitanje efikasnosti gradske uprave, nekih službi republičkih, gradskih, da li je i koliko moguće neke stvari koje se pogrešno pokrenu u jednom trenutku dovesti u normalu. Kapitalni projekti, da li su to zaista projekti u kojima vi čistite ili ograđujete seoska groblja i tako dalje, ja zaista mogu da se složim i sa gospodinom Stankovićem i sa vama, da bi to trebalo omeđati nečim što ima vrednost, što nije locirano. Za mene je kapitalni projekat ono što ima vrednost za ceo grad, što nije vezano za jednu ulicu, za kvart čak, jedan. Znači, kapitalno je ono što možemo vezati za tvrđavu. Industrijske zone, ako su na mestu teritoriji jedne opštine, one zbog onoga što donose gradu, po meni ulaganje industrijske zone, predstavlja kapitalne projekte, ulaganje u kulturu, izgradnja, kao što je bio oficijski dom i tako dalje, to su za, negde za moje shvatanje, kapitalni projekti. Ali zato vam i kažem, ne mogu da
kažem da je u redu ovako pisanje, da, sve su to kapitalni projekti, a to da li će biti presipanje ili ne, mislim da ja nisam prava osoba koju možda pitate da li će se to dešavati. Znaćemo na kraju godine da li se dešavalo, ali ne bi bilo dobro da iz ovako malog fonda izgradnje sada prebacujemo novac na neka druga mesta. Ali, ponovo u odbranu sadašnje vlasti i one prethodne vlasti, 2012. godine, kada sam preuzeo mesto gradonačelnika, zatekao sam dug samo prema izvođačima radova od oko 700 miliona dinara. Samo prema izvođačima radova, s kojima sam vrlo brzo održao sastanak i tako dalje. Tu se vraćamo u priču o izgradnji, apropo... Jeste, jeste. Ispostavlja se na taj način da je tako lako bilo praviti budžet od po milijardu i milijardu i po, kada niste plaćali. Na sadašnjoj skupštini, seti se gospodin Stanković toga, možda i vi, da je gospodin Bulatović pomenuo da u ovom trenutku 800 miliona dinara ispostavljenih zahteva sudovima za faktičku eksproprijaciju. I to je istina. Da je mnogo zemlje na koje je građeno, jednostavno nije pokrenut i započet bio ceo zakonom predviđeni postupak eksproprijacije koja je trebala da se radi napred, nego je bilo, mi ćemo da radimo pa ćemo jednog dana platiti. Da, jednog dana je to plaćeno, ja sam plaćao puno toga, sada i Bulatović plaća puno toga, a u kapitalnim projektima i kako su finansirani kapitalni projekti, ne iz tekućih budžeta, nego evo 2010. godine 3.300.000 evra podignut kredit za kapitalni projekt. 2011. godine 9.631.000 evra za kapitalni projekt, pa još jedan kredit na 2.350.000 evra i 2010. godine jedini dinarski kod fonda za razvoj 370.000.000 dinara, 358 i tako dalje. Sve je to vraćeno, najveći deo, izvinjavam se, u mom mandatu. 1.200.000.000 tih kredita, od ukupno 21.500.000, je refinansirano 2016. krajem 16. godine, da jednostavno grad dobije kredite pod povoljnijim uslovima, time je ušteđeno nekdo oko 70-80 miliona na onim razlikama u kamati, jer i kada su podizani ti krediti, tad su kamate bile nepovoljnije. To vam tržište određuje. Da, to nije kriv DS zbog toga što postane, su kamate bile nepovoljnije. I ja, kogod je podigao taj, da sam ja podigao kredit ovaj koji sam podigao, da je tada su uslovi bili 15%, vi to platite i toliko. Ali su zaista uslovi sada za podizanje kredita bili nikad povoljniji. Ne mislim da držim banku, da samo, ali evo, pitanje koje ste postavili, još nešto. Mene su dočekala dva zakona nova. 1. aprila 2013. godine Rino prema privatnom sektoru i 1. januara 2016. godine Rino prema javnom komunalnom sektoru, što znači da više nije moglo da bude tog odlaganja, da ono što sam ja sklopio ugovor sigurno... Ali bi onda možda situacija bila gora da se nisu Rino, da se Rino program nije uveo u sektor plaćanja generalno. Možda bi danas imali još goru situaciju sa... Možda, mi to ne znamo, ali zbog toga ja tvrdim da je Bulatović zatekao 16. godine bolju situaciju nego što sam ja zatekao 12. i da će neko ko osvoji vlast 20. godine zateći bolju situaciju nego što je Bulatović zatekao 2016. godine. Gospodine Dašiću, čuli smo sada da su i krediti podizani za neke kapitalne projekte po gradu. Vi se šetate gradom i primećujete da se tu nešto zaista realizovalo od toga, da je zaista nešto kapitalno pokrenuto, urađeno. Kako je vaš kao građanina utisak? Mislim da je osnovni problem u tome je definicija kapitalnog, što je lepo rečeno, jer prema nekoj šemi koja je postojala ranije, koja je i stvorila regionalne razvojne agencije i lokalne agencije za razvoj, kao što je sada KLER, moraju da postoje razvojni planovi. I to planovi razvoja kapitalnih investicija. Znači, nije moguće planirati investicije ako vi nemate plan kapitalnih investicija koji u svakom detalju beleži do kog nivoa je došao razvoj određenog projekta. Ekspropriacija, generalni projekat, detaljni projekat, dozvole, izvođenje radova, završetak. Mi to, nažalost, nemamo. I drago mi, neću da ulazim u detalje oko investicija, ali Fiskalni savet je, ovo je jedna od pozicija gde Fiskalni savet je izričito preporučio, jer Fiskalni savet, ne znam da su gledalci upoznati s tim, ali Fiskalni savet je analizirao stanje u četiri najveća grada Srbije i ocenio stanje kao katastrofalno i dao svoje preporuke da ti gradovi ne bi otišli u bankrot. Tako je. I jedno od tih je bilo da baš nivo investicija ne prelazi 1 milijardu dinara. Mi imamo planiranu 1,8, bez obzira što recimo u 2016.
smo planirali 2,3 milijarde, a planiralo je 1,1 milijarde. Znači, predlog Fiskalnog savjeta je bio da se ostane na otprilike tom nivou dok se ne isplate sve docnje koje opterećuju budžet grada Niša. Tako da, opet pričam, mi previše se fokusiramo na prihodnu stranu, a stalno zaboravljamo rashodnu stranu. Da. I ako mogu samo kratko jednu, čisto da bi opet gledacima malo bilo zanimljivije, u čemu je tolika moć te prihodne i rashodne strane? Recimo, to je bilo kao da ja dođem kući moj porodici i kažem 10.000 evra ćemo zaraditi ove godine, znači bit će i za zimovanje, i za letovanje, i za nove patike, i za možda neki polovni dizelaš, i za sve živo. I onda pred kraj godine skupim ih i kažem, pa nismo ni 50% skupili, a umeđu vremenu smo sve potrošili. I onda opet mora se uzme kredit. Znači, bolje u startu krenuti sa realnim i gledati na to da se možda grad Niš, figurativno rečeno, ne ide na letovanje, ne ide na zimovanje, malo smanji broj funkcionera, gleda kako je moguće uraditi racionalizaciju unutrašnjeg sistema. Jer evo, svedoci smo i Gorice i Medijani. Uglavnom se priča, ali došli smo u tu situaciju da su centri moći, po našem mišljenju, i ovim zakonom o finansiranju lokalnih samouprava, promenom tog zakona i mnogim drugim zakonima, centri moći su totalno otišli odavde. Ja mislim da ova cela naša priča o budžetu je pitanje koliko ima snagu. Jer često mi kad takvu neki argument pokrenemo ispred gradonačelnika ili nekog, oni su kaže, pa ja ne mogu to da uradim, nemam ja vlast nad tima, ne mogu da otpustim ovoga, ne mogu da otpustim onoga i na kraju se vraćamo u neko vrzino kolo, sve se po meni, koliko se čini, sve se rešava u Beogradu. Mislim da to nije dobro za ovaj grad i da ovaj grad kao svaki jak centar, pogotovo regionalni centar, mora da vrati osnovne atribute samostalnosti koje se odnose na političku, ekonomsku i teritorijalnu samostalnost. Da pitamo gospodina Stankovića, da li postoji način da se racionalizuju javna preduzeća? Vidimo da je to jedno od rešenja za uspešniji budžet. Kakvi su planovi DS-a po tom pitanju? Da vam kažem, to je nešto što je neophodno da se uradi. Međutim, ovo što je gospodin Dašić govorio vezano za uticaj Beograda, ja mislim da je to od presudne važnosti za naš grad. Pre svega mislim da ova lokalna vlast nema autoritet što se tiče Beograda. Mislim, to se ogleda i kroz nenamenski transfer. To je takođe jedna vrsta prihoda, gde je naš grad na četvrtom mestu. Iza Novog Sada, Novi Sad ima negde oko 930 miliona nenamenski transfer, Leskovac ima 890, iza toga je Kraljevo, pa zatim Niš. Šta to govori? To govori ili da je Novi Sad nerazvijeniji grad od Niša, ili da je Leskovac veći grad od našeg grada. Ili govori pre svega o autoritetu naše vlasti. S druge strane, ovo što je takođe, što ste vi govorili, a tiče se uticaja Beograda, mislim, prihodovna strana je pre svega uslovljena rastom bruto društvenog proizvoda. Mi smo imali najavljivanja od strane vlasti da će rast bruto društvenog proizvoda biti na prošle godine na 3,5, pa čak i do 4. Na kraju se završio na 1,8. Ove godine je takođe planirana 3,5% što se tiče republičkog budžeta, samim tim kako onda mogu da se predvide realni prihodi. Apsolutno, prihodi jesu uslovljeni, ali to je jednostavno sistem i tako funkcionišu budžeti lokalne samouprave i to je nešto što ne može da se menja. Zato sam ja i govorio da je i ovaj budžet nerealan. Pitali ste da li on socijalan ili razvojni. Ja mislim da je više socijalan nego razvojni. Međutim, čak nije ni u nekim segmentima, čak ne može da bude ni socijalan, jer smo videli da se smanjuju stavke što se tiče socijale. Tu smo takođe amandmane podneli. Nažalost, i oni nisu usvojeni. A koje obrazloženje za usvajanje? Prosto niste imali podršku verovatno većine? Pa obrazloženje jeste da je realizacija u 2017. bila u određenom iznosu i to je bilo neko obrazloženje. Mi smatramo da negde su se smanjile stavke, ali u nekom manjem iznosu. Mi smo u svakom slučaju bili stava da ne treba dirati to, jer smatramo da s jednim ovakvim budžetom, dakle skromnim i siromašnim, treba pružiti pomoć najugroženijim u našem gradu. Jasno. Ne zaboravite da smo i mi podneli 7 amandmana koje smo povukli, inače su bili odbijeni od gradskog veća, od kojih su se neki preklapali čak sa ovima koje je podneo
gospodin Stanković, Demokratska stranka, ali obrazloženje koje sam dobio objašnjenje zaista mene zadovoljilo. Da budžet za, recimo, povećanje broja parova kojima će se dati novac za oplodnju, to sada funkcioniše jako dobro preko Republike. I nema zahteva na koje nije odgovoreno. Kada je u pitanju školska kuhinja, faktura mesečna je 2 miliona. Isplaćeni su svi dugovi sem decembra. To je, kažem, ta povoljnija situacija koju je zatekao i gospodin Bulatović u odnosu na ono što sam ja zatekao. Nenamenski transfer, imam potrebu da odgovorim gospodinu Stankoviću. Nenamenski transfer gospodinu Stankoviću je definisan u vreme kada je Demokratska stranka u najveće vršila vlast, znači pre 2010. 11. 9. godine, i transferi su tada određeni u svom apsolutnom iznosu. Kasnije su kozmetički samo menjani, a svi zakoni, gospodine Dašić, ispravite me ako grešim, verovatno znate, svi zakoni o budžetu Republike Srbije su isključivali bilo kakvu mogućnost promene tih transfera u smislu povećanja nenamenskih sredstava koje bi država isplaćivala lokalnim samoupravama. To što je Niš, zbog toga što ima opštinu medijana, upao u grupu razvijenijih opština, pa kad se merimo sa Novim Sadom, zaboravljamo da je on ipak kapital, da je glavni grad jedne Vojvodine, pa zaboravljamo da su tamo velike firme poput Naftagasa, Nisa i tako dalje i još nekih koje dosta povećavaju budžet Novog Sada. Da li je Novom Sadu potrebno baš ovoliko nenamenskog transfera više od Niša? Slažem se sa gospodinom Stankovićem. Ne, bilo bi dobro da je obrnuto. Ali ja vam da kažem objašnjenje, to nije izum nijedne od vlasti od 2012. godine. Možete da kažete, nezavisno od autoriteta gradskih vlasti koje... Apsolutno, nijedan, evo, moje reči su proverive, nijedna lokalna samouprava u Srbiji nije dobijala promenu transfera. Dobili smo svi nenamenska sredstva. Juče je neko pominjao, ne mogu da se setim, da ste vi pominjali 930 miliona tako dalje, da vas podsjetim dok sam ja bio gradonačelnik. U svakoj godini je vlada Srbije davala na kraju godine u decembru nenamenski novac Nišu koji se kretao od 120 do 300 miliona. U svakoj godini smo to dobili. Za Leskovcu nije 2014. povećan transfer, a nama smanjen. Baš 2014. godine. Generalno je smanjen transfer svima. U tom trenutku je smanjen transfer svima. Kasniji predlozi zakona koji su bili sa ministrom Vujovićem, sam imao 2015. godine, sastanke ideje je bila da se ti transferi dalje smanjuju. Međutim, ispostavilo se da postoji jedan broj lokalnih samouprava, neki Bosilegrad i tako dalje, bez uvrede, ništa loše, ne mislim, ali da ne radi ništa. Gde nema fabrika, gde nema industrije, gde nema ničega, jednostavno, dođe ta neka crkavica od budžeta u tu opštinu i to je maltene sve što uđe. I da bi to praktično onemogućilo dalje funkcionisanje nekih od 170 lokalnih samouprava u Srbiji. Gospodine Dašiću, više puta smo se dotakli opština i funkcionera koje treba racionalizovati, a vidimo da iz budžeta u budžet nekako se smanjuje ta cifra koja se odvaja za gradske opštine u Nišu. Koje je rešenje? Da li, evo, imamo i predloge opozicije da se to, da se opštine ugase, da li da se smanji broj ljudi koji tamo radi, da li postoji neko rešenje koje bi bilo i korisno za budžet generalno? Sa ovim ministarstvom nemamo neku komunikaciju koja bi vodila nekom rešenju. Ja moram da napomenem da je ministarstvo, kad je vodila gospođa Udovički, je samo iniciralo razgovore i mi smo išli tamo, išli smo za Beograd, razgovarali smo s njom. Ona bila veoma zainteresovana da se napravi jedan univerzalni model koji će izvršiti klasifikaciju. Ona je vrlo svesna da je potrebno ih promeniti kroz način finansiranja istovremeno i način nivo odgovornosti koje dobijaju te manje jedinice lokalne samouprave, jer Srbija je jedna od retkih zemalja koja ima vrlo čudan sistem rada gde nemamo ništa između republičkog nivoa, naravno pokrajine koja postoji i ostatka Srbije. Tako da imamo jedan veoma veliki disbalans u samom načinu organizovanja rada. I samo jednu rečenicu vezano za nenamenske transfere. Mi smo analizirali te transfere za 2016. i 2017. godinu i mogu da vam kažem da nivo tih transfera, način isplate tih transfera uopšte ne može da se ustanovi određena zakonitost na osnovu čega se isplaćuju i kako se isplaćuju, jer država sve češće ulazi u sistem isplate tih nenamenskih, vanrednih, takozvanih vanrednih transfera na način koji je misterija. I jedva čekamo konačno, ponovo jedan završni račun da bismo videli na osnovu kojih parametra. Recimo, najnoviji primjer je da dan nakon što je gradonačelnik Beograda izjavio da ima ne znam kakav suficit u kasi, on dobija 100 miliona dinara transfera iz republičke kase na ime pokrivanja deficita u budžetu.
i sledeći dan čujemo da 100 miliona plaća novogodišnju rasvetu. I sad moje pitanje je da li sam ja kao građanin Niša platio 100 miliona novogodišnju rasvetu u Beogradu? Jer to je legitimno pitanje, pošto ne znam, tačno je da je zakon ranije definisao, ali ti vanredni transferi su uglavnom bili takozvani projektni transferi. Znači jednostavno morali ste imati neki projekat s kojim konkurišete. Sada, nažalost, cela ta priča je došlo u domen. Znači, dobije se novac, a nije uslovljen da se to uloži u određene. Često se dešava da, i ako se uplati po jednoj budžetskoj liniji, da se troši po sasvim drugoj budžetskoj liniji, jer od nove godine se to sve resetuje. Da kažem, narodski krpe se rupe gde treba. Republika je trenutno, kad bi samo Republika barem delom poštovala finansijska pravila i zakon o budžetskom sistemu, kao što se poštuje na nivou lokalnih samouprava, bili bismo u daleko boljoj situaciji. I trenutno, nažalost, to ne da nije slučaj, nego imamo čak jednu totalno obrnutu dinamiku u kojoj sve funkcije rada na nivou Republike. Mi smo analizirali republički budžet i bolje da sada ne pričamo o njemu, jer bi to bila jedna još... Samo kratko, pa da se... Samo jedno rečenje, 2015. godine kada smo aplikovali za ta sredstva, napisali smo da će ceo transfer da bi bio isplaćen javnom komunalnom sektoru. Tako smo i uradili. Medijana, Gorica, veliki račun prema elektroprivredi koji je bio kompletan račun tih 150 miliona iz koji su bili 2015. godine. Je za javno-komunalnu sektor. Yes. Evo, gospodine Stankoviću, i racionalizacija radnih mesta u upravi grada bi verovatno donela boljitak, jer gro novca iz budžeta odlazi na plate. Rashodi treba da se smanje svakako, racionalizacija treba da se izvrši, ovo je onako kako treba, ali ja očekujem da vlast pre svega krene od nje same. Prvo da se krene od strane da se ukinu skupštine gradskih opština, da se ukinu nepotrebne komisije pri gradskim opštinama i da onda nakon toga se sprovede racionalizacija u javnom sektoru. Republika radi s jedne strane, s druge strane mi smo kroz kadrovski plan mogli da vidimo da kadrovski plan predviđa zapošljavanje nekih 30 ljudi. Ja ne znam tu o čemu se sad radi. Ako neki ljudi gube posao, s druge strane se zapošljavaju, ja takođe sada ne znam na kojim mestima će se ljudi zapošljavati, ali u svakom slučaju mislim da bi tu prednost, ukoliko ispunjavaju uslove, trebalo da imaju oni ljudi koji u ovom trenutku gube posao zbog racionalizacije koja sprovodi Republika. Ono što smatram da je takođe važno, a da ne ostane dilema oko dugovanja, ova vlast je 2014. godine uzela kredit od 2 milijarde. Da je grad bio prezadužen, saglasnost Ministarstva financija je dalo čak na nekih 3 milijarde, to gospodin Perišić odlično zna. Tako da nije grad bio prezadužen za vreme Demokratske stranke. To što se radilo i gradilo i što je mnogo toga Republika tada ulagala i što smo i 7000 radnih mesta je maltene otvoreno dovođenjem investitora, otvarani su 8 vrtića izgrađeno, 7 zdravstvenih stanica, 12 kružnih tokova, nekoliko bulevara. Mi sada 6 godina ja stalno postavljam pitanje kada će bulevari koje smo mi ostavili, dakle Somborski bulevar i bulevar Nikola Tesla, ne može jedan prsten, evo sada posle 6 godina smo čuli gradonačelnika da kaže da je započeo razgovore sa vojskom oko spajanja ta dva bulevara. Dakle, radi se jedna deonica kod tempa. Pa radi se, da vam kažem, ali to je jako malo. To je jako malo. Ja se ne bih složio s gospodinom Perišićem. Čak mislim da je za vreme dok je gospodin Perišić bio gradonačelnik bilo bolje stanje nego li što je sada. Mi svake godine ulazimo u dubiozu. Ovaj budžet kazuje da smo mi u još većoj dubiozi nego što smo bili u nekom ranijem periodu. Zato kažem nešto... Šta su pokazatelji te dubioze? Pokazatelji su prihodi. Prihoda nema nigde. Lokalna samouprava ne radi ništa. Znači, prihodi su još manji. I od naknada za uređivanje građevinskog zemljišta su manji. Što znači da lokalna samouprava ništa ne radi. Ne znam čime se bavi. Sad u ovo vreme se bavi nekim drugim stvarima. Čuli smo i gospodina Perišića rekao da su to realni prihodi, da on to ocenjuje kao realne prihode, da ne mogu biti bolji u ovom trenutku. Pa kako ne mogu biti bolji? Pa ako lokalna samouprava radi, naravno da mogu da budu bolji. Pa ne mogu samo prihodi od poreza na imovinu da budu. Pa kako? Ajde, otvorite nam oči, kako? Otvorite nam oči. Ajmo da vidimo, pa pišite projekte. Da povećamo porez. Pa ne, sa 0,35 ne, ja mislim da kapitalni projekti uopšte, sami projekti
treba da budu nešto što treba da obezbedi dodatne prihode. Ja sam postavio pitanje, kažite mi koje projekte realizovala ova vlast u rađenju akcioni plan održivog razvoja od 2015. do 2020. godine. Tražio sam spisak realizovanih projekata. Nisam dobio ni jedan. Evo tu je gospodin Pešić, da li je nešto realizovano sa tog spiska? Nisam. 740 projekata je planirano. Stvaranje novih industrijskih zona, mogu da nastavim, završi gospodin Stanković, ispoštujemo njegovo vreme. Da, 740 projekata je tada bilo planirano. I tada sam rekao da je to potpuno nerealno i da treba drugačije planirati projekte. Stalno potenciram, ljudi, radite nešto. Napravite tim neki koji može da piše projekte da donosi pare. Druga stvar, nema šta oni ovde se bave sami sobom. Vrtimo se u krug i ništa se ne radi. Treba neko da ide stalno gore po Beogradu i da pravi neke konekcije i da neke pare dovlači ovde, a ne da dolaze iz Beograda samo kad treba da se slikaju da otvaraju neke stvari. Evo, gospodin Pešić, vi ste pokušali sa projektima prema Evropskoj uniji, tako? Svoje vremeno znam da je bila ona najva, bila je 20, ako ne grešim, vi mi ispravite, znate verovatno tačan broj. Šta je od toga prošlo? Od toga mislim da je prošao samo jedan projekat, to je zajednička komisija koja to ocenjuje. Neki od projekata su dobili gradske opštine, ali ti projekti nisu jedino što može da bude ta prepoznata projektna aktivnost ili investiranje u kapitalne projekte. Kažem i dalje, evo tu smo se gospodin Dašić i ja složili tu definiciju kapitalnog projekta. Nemam i ne znam šta je to, ali nerealni smo u svom nekada razmišljanju. Gospodin Stanković, ja se privatno jako dobro i poznajemo i družimo i pijemo kafu zajedno, ali kada je u pitanju ovako političko sučeljavanje, ja moram da odgovorim na neke stvari koje ne doživljavam, kao tačno je ta priča o spajanju bulevara. Pa vi znate da vojska do prošle godine nije napravila master plan kojim bi nam omogućila da prođemo kroz kasarnu u Pantaleju i da Knjaz Mihajlo i da spojimo, da napravimo, da završimo taj prsten. Da jednostavno u pravljenju, izvođenju radova vi morate da se sada pridržavate strogo zakonske dinamike koju vam zakon nalaže. I nikad više u ovom gradu i ne treba, i ja to više nisam radio, ne možete da otvorite istovremeno 50 gradilišta, da povlačite bagere i valjke iz jedne ulice u drugu, da ostavljate nezavršene trotoare. Dan danas nije završen trotoar u Dušanovoj ulici desni. Dan danas je nezavršen trotoar. I da na taj način prikazujete da je to toliko toga urađeno. Račun je stigao, kao i svaki račun koji napravite u životu, i račun za to je stigao, za kasno izvedene radove, za neplaćenu struju, za sve ono drugo u što se usmeravao novac, sem u obaveze koje su se pravili. Ali mi imamo situaciju, na primjer, evo, bliže nam se beogradski izbor i sad se tamo u najveći priča kako je to grad ovih kranova i bagera i tako dalje. Tamo su najveće grade, mislim, neverovatno je da nema makar za trećinu toga i ovde u Nišu dovoljno para. I to već evo godinama traje. Znači, sad i vi kažete da mi ne možemo to da radimo na taj način, da imamo svuda bagere i slično. Da li oni sad imaju, ne znam, kako oni mogu, a mi ne možemo? Eto, prosto pitanje. Postoji jedna želja kod nas neprekidno da se merimo sa Beogradom. Ja se merim na jedan drugi način sa Beogradom, kroz kvalitet, stručnost, i mi imamo stomake i oni, ali nemojte da se merimo sa Beogradom po prihodima i po onome šta u Beogradu treba napraviti, a ne može da se napravi u Nišu. Postoje stvari, znači, slušajte, dva puta u životu sam imao priliku i pozive da odem da radim i živim u Beogradu, ja sam to odbio. Suviše volim ovaj svoj grad, da bi to sebi ili svoje deci priredio. Nisam želeo da nikada tamo živim i radim. Ali, zaista mislim da glavnom gradu pripadaju neke stvari, neke opcije koje ne mogu pripasti ni jednom drugom gradu, ni Novom Sadu, ni Nišu, ni bilo kom drugom gradu. I kada se na takav način upoređujemo kako to može u Beogradu, ne možemo uvek da prođemo dobro. Ne zaboravite da je u Beogradu kompletna diplomatija, ne zaboravite da je u Beogradu centar moći. Mi smo imali jednu AIK banku ovde u Nišu i fond za razvoj smo imali i to je bilo sve. Država ne izmešta svoje centre moći iz glavnog grada i nerealno je sad očekivati da će imati jedan će biti u Preševu, centar moći, jedan će biti u Kragujevcu, jedan u Bosilegradu.
to nije realno. Na ali evo, gospodine Dašiću, u Nemačkoj je druga situacija. Oni izmeštaju centre moći, ili tako, iz glavnog grada? Da, čak, ajde, nećemo da koristimo Nemačku, nego Francusku možemo da koristimo kao jednu od najcentralizovanijih evropskih država do pre 20. godina kad su doneli generalnu strategiju decentralizacije i vrlo ozbiljno su krenuli to. Mislim, koliko je ovaj problem ozbiljan, samo pokazuje analiza koju su radili, ja mislim, u Briselu, koja pokazuje ekonomsku moć glavnog grada u odnosu na ostatak zemlje. Beograd čini 40% od svoje ekonomske moći Srbije, što je apsolutno dva i više puta veće od sledeće zemlje koja je Grčka, a tri i više puta veće od evropskog proseka. Tako da je to jedna priča koja nas lagano jede. Ne radi se o tome da sad nama treba nešto iz Beograda. Ne. Potrebno je samo voditi računa o ravnomernom regionalnom razvoju. Mislim, ta tema decentralizacije je nama i u nazivu i sve. I generalno, zadnjih 4-5 godina se sve radi na oduzimanju svakog mogućeg zrnca samostalnosti koje definitivno vodi ka padanju kapaciteta i gubljenju potencijala za razvoj. Uvijek trebamo da imamo na umu da je svaki drugi zaposleni radnik u ovoj zemlji, vodi mu se da radi u Beogradu ili u Novom Sadu. To je samo dovoljno da mislim, a Beograd ima 1.650.000 stanovnika, region grada Beograda, znači ako računamo... I Novi Sad ima tri puta veći budžet od nas. Tačno, ali gledamo sad Beograd, znači on ima 22% stanovništva Srbije, a ima skoro 40 i nešto posto ekonomske moći. I to nije dobro za Srbiju. Pogotovo nije dobro za ostale centre moći kao što su Kragujevac, Niš i Novi Sad između ostalog koji se takođe osjećate neke probleme. Znači, kao građani Niša, kome je stalo, mislim da bi trebali da više zajedno radimo po pitanjima te političkog uticaja, jer mi smo zadnji put imali ministra, nekog sekretara u vladi još 2003-2004. Posle toga je velika suša. Bio je Danilo Nikolić, sekretar u Ministarstvu pravosuđa do 14. godine. Da, dobro, ali imali smo mnogo veći uticaj, mnogo više ljudi ranije i opet, samo da ponovim, ne postoji dobra vlast. Postoji samo dobra kontrola vlasti. I samo uz dobru kontrolu svako ko je na vlasti radit će svoj posao dobro. A evo, na primjer, u vreme Demokratske stranke smo imali direktora pošte, je li tako, iz Niša? Tako je. Ali opet nismo imali nikog u vladi, ako ja ne grešim. Pa imali smo nekad davno gospodina Domazeta. Da, nekad davno. Nekad davno, ali to jeste tačno. Jednostavno, nekako ovde Beograd kao da gleda da posvađa čelnike, vladajuće stranke, koje god je. Dakle, i onda se tu napravi razdor kako bi oni najviše gore profitirali. Mislim, to je nešto što definitivno ne sme, mislim, sad da ne ulazim u analizu nekih drugih političkih partija, ali to je nešto što se dešavalo i u samoj Demokratskoj stranci. Naravno, ne u onoj meri koja se sada dešava u ovoj vladajućoj, verovatno, koaliciji, ali i tada su bili problemi i tada je verovatno to Beograd koristio, pa je naravno stavljao tamo neke svoje ljude, a naše Nišlije nije. Ali to je nešto što, bar što se tiče Demokratske stranke, to je nešto što će svakako da se u budućem vremenu promeni. Imam jednu zanimljivu, ja sam primetio listujući budžet, jednu zanimljivost, pa eto da podelim i sa vama i da prokomentarišemo sve to. Planovi za plate u Skupštini grada za 2018. su 5.180.000 dinara, a i stavka usluge po ugovoru, dakle isto za Skupštinu je 44.260.000 dinara. Ajde da ja ne tumačim šta nam to govori, možda ja ne znam usluge po ugovoru, ali evo, gospodine Dašiću... Pa ja mislim da su to privremeni i povremeni poslovi. Meni liči na to. Postoji potreba za radom, a postoji istovremeno i zabrana zapošljavanja i onda postoji jedan veliki broj ljudi koji radi pretpostavljen osnov ugovora. Naravno, tu sad treba vidjeti koji je odnos takvih ugovora i onih konsultantskih ugovora gde se ljudi angažuju da rešavaju vrlo specifične probleme za koje je potrebna ekspertiza koja ne postoji trenutno u gradu. Znači, ali opet, to je ono što nedostaje ovom budžetu. Jasna klasifikacija. Recimo, ja cenim jednu stvar što u ovom budžetu, kad je stavka za plate, jasno piše da se očekuje 2018. i 2750 novih radnih mesta. Da. Treba samo da vidimo da li je to čvrsta garancija ili je to plan na osnovu nekih drugih planova. 2000? U 2018. piše u objašnjenju
budžetske linije, da je to povećanje budžeta podrazumeva 2750 novih radnih mesta. Dobro, bilo je dosta obećanja oko ovih fabrika koje smo već nabrajali, da. Tako da... Ali opet, fale detalje. Ali podsjetit ću, na primjer, prošle godine mi je gost bio zamjenik gradonačelnika Banđur, kad smo pričali o ovoj temi, i oni su za prošlu godinu obećavali 5000 radnih mesta. Ja ne znam od toga koliko se realizovalo. Evo, vi ste možda bolje vodili ovaj računicu. A ja sam vodio računicu da smo otišli u minusu. Znači, to debelo minusu. Ali ono što rekli ste, ja... Rekli ste jednu stavku, međutim, usluge po ugovore na globalnom nivou, znači što se tiče budžeta, su sada 623.595.000 što se tiče sredstava iz budžeta, plus neka ova sredstva iz ostalih prihoda, znači iznosi na 683.000.000 ukupno, što je za nekih 200.000.000 više nego u 2017. Ali to znači neka nova zapošljavanja? Pa to su, kao što ste vi rekli, znači to su verovatno neka zapošljavanja ili preko agencija, preko povremenih, privremenih poslova, ja stvarno ne znam, ali evo vidjet ćemo. Izvinjam se, to je na 58. strani budžeta gde piše obrazloženje odluke o budžetu, navodi se da će u Nišu u 2018. godini biti još 2740 novih radnih mesta, ali ne postoji nikakva dokumentacija koja će pokazati da li je to ugovorna obaveza investitora ili je samo plan koji stoji u nekom. Evo za gospodina Perišića, da li s jedne strane imamo sprovođenje one racionalizacije mesta na neodređeno koju je propisala Republika, a s druge strane, gledajući ove cifre, da možda imamo, evo pitanje za vas, i zapošljavanje po ugovoru na određeno, na neke privremene, povremene poslove. Privremeni i povremeni poslovi su limitirani procentom koji možda bude, odnosno ukupan broj zaposlenih, taj procenat je 10. I ja sam i kao gradonačelnik već imao taj zakon koji je trajao u tom periodu, tokom mandata, gotovo polovinu mog mandata, onemogućavajući da zaista zasnujete radni odnos i kada su ljudi odlazili u penziju i tako dalje, jer to nije bilo moguće. Ali privremeni i povremeni poslovi, to je jedna konstantna brojka koja postoji, koja ne fluktuira bitno u celokupnoj toj vezanosti za gradsku upravu, i tu je nemoguće na takav način povećati broj privremeni i povremeni poslova. S druge strane, za svako zaposlenje, i za određeno i za neodređeno, vi morate dobiti saglasnost Komisije Vlade Republike Srbije. Ukoliko to ne ispoštujete, rizikujete gubitak ili zamrzavanje transfera. To se dešavalo, tako da niko normalan nije spreman da to rizikuje. Međutim, broj, ja pretpostavljam, čuli smo, mislim da je gospodin Jovanović i dao strukturu nekih od tih radnih mesta koje će biti od tih 30-ak, povećava se služba interne revizije, povećava se služba budžetske inspekcije, povećaće se... To su te, recimo, mehanizmi kontrole vlasti. To je dobro. Neke stvari se povećati. Znam da, recimo, broj zaposlenih na aerodromu je porastao, jer kako je rastao broj zaposlenih, morali smo da povećamo broj onih vatrogasaca koji, dao Bog, nikada da ne izađu da intervenišu, ali moraju da budu tu prilikom svakog sletanja i poletanja. Ali ove usluge... I ne može, ovu stavku, verujte mi, ponekad se iznenadimo šta te predstavlja. Dok smo pričali, ja razmišljam, a gde su plate odbornika paušali? Da li su tu? Evo, ajde da uzem na sebe obavezu, da proverim tu stavku i da vam dostavim u komentaru, objavite ili nekako god hoćete, zaista i za mene frapantna brojka. Plate u skupštini 5 miliona ili tako, a usluge po ugovoru 40. Ne objašnjiva je ovako, kad izgovorite, ne objašnjiva je. Ali kad se raštovni stavka, vrlo često, kad se kaže šta je tu, prvo što mi ne palo na pamet su plate odbornika i primanje odbornika, oni doprinosi koji se daju. Međutim, ne znam, ne mogu da budem siguran. Evo, uzimam obavezu na sebe da saznam šta je tih 40 miliona i da vam dostavim kako god hoćete. Ali i činjenica je da mi smo prošle nedelje imali emisiju o partijskom zapošljavanju, da su uglavnom, kad se radi o partijskom zapošljavanju, uglavnom su to ugovori o delu ili ugovori privremeni, povremeni poslovi, i da prosto mi, i da jeste to, deo ovoga je sigurno to, neverovatno je da je tolika brojka, da li onda bilo zaista tolikih zapošljavanja partijskih onda? Ne verujem da je tolika brojka, neću demantovati partijsko zapošljavanje, ali ne verujem da je tolika brojka. Partijsko zapošljavanje ne izmislila ova stranka i ova vlast i tvrdim da je zbog zakona koji postoje, ne kažem da bi bilo bolje. Ali neko izmisli, neko treba da iskoreni. Smo manje zapošljavali. To je činjenica. Da li bi bili bolji?
Ali dobro, imamo i situaciju iz vašeg kabineta da su vaši saradnici samo promenili vaš kabinet za Nacionalnu službu za zapošljavanje, na primjer. I Marko Rajić i kako se ovaj... I niko od njih nije primljen za stalno, koliko se sećam, sve su to neka, to. Neka zapošljenja privremena, a zakon pre koji smo mi zatekli su omogućavali da primite na neodređeno vreme koga i kad hoćete. Zakoni se zaoštravaju. Mi nekada kritikujemo zakone, zakon o radu je dočekan od strane sindikata, od strane nekih ljudi na krvi nož. Međutim, zakon ne treba da štiti po svaku cenu onoga ko je nezadovoljan svojim poslom i ko neće da radi. U gradu gde je posao često privilegija, pogovorimo o gradskoj upravi, pre svega i o javnim servisima, vi nemate pravo da budete neljubazni prema građaninu koji dođe kod vas i treba mu nešto, prema bolesnom čoveku, prema bilo kome ko dođe u deo tog javnog sektora i treba mu vaša pomoć. Nemate pravo da budete neljubazni. Ako niste zadovoljni svojim poslom, postoji sigurno neko nezaposlen ko će biti zadovoljan tim poslom. Da. Gospodine Stankoviću, gradonačelnik je obećao sa skupštinskom govornicom da ovu ćemo godinu 2018. da prođemo s ovim budžetom, ali 2019. će biti godina razvoja. Tako je on rekao, ako ne grešim, imamo to i u naslovu našeg teksta. Da li je to realno očekivati? Naravno da ne. Sa ovakvim budžetom ne. Ja ne znam na osnovu čega gradonačelnik gradi optimizam. Mislim, stvarno mi nije jasno na osnovu čega gradi optimizam. Ja, ono što smo mogli da vidimo i ja sam pričao, mi nemamo planirane projekte, mi nemamo, mislim što se tiče samog grada, o tome pričam, nema, znači, gradonačelnik nema viziju na koji način će ovaj grad da funkcioniše bolje. Ja ne znam kako on misli da bude bolje, možda ovako u njegovim mislima ili uopšte on ima posebnu želju da to funkcioniše na pravi način, međutim u realnosti, u stvarnosti, evo mi čujemo to već puni 6 godina, ali nikako da se ostvari. Da damo prostora i našim gledalcima, pošto su pitanja putem Twittera i Facebooka, nekoliko njih je stiglo, pa ćemo ovako, evo, imamo komentar, neki Janković tako se potpisao, kakva je situacija u gradu, vidi se po sve većem broju rupa i po centru i seoskim putevima. Vi ste, gospodine Stankoviću, govorili malo o tome, o izgradnji puteva, o održavanju, pa, znate, da se ta cifra drastično smanjila, tako? Tako je. Znači, mi postoji stavka takođe u budžetu, naknade određene koje treba da se da budu bolje mnogo da bi moglo da se realizuje i program održavanja. Program održavanja nikada nije bio manji nego li sada. Program održavanja. Nikada. U istoriji nije bio manji. Znači, sa nekih, ne znam, znači 700 rupa. Miliona plus imamo prenete obaveze iz prošle godine, jako malo para ima za program održavanja, što znači da sa takvim programom održavanja vi ne možete da očekujete da će sve rupe biti zakrpljene onako kako građani očekuju. Dakle, aktivnost lokalne... manje, rupe će biti zakrpljene sigurno, jer je nivo prenešenih obaveza nikad manji nego u poslednjih 7 godina. Upravo, evo neki komentar, upravo zbog toga treba da postoji rasprava, da kažu oni koji se razumeju šta su potrebe i šta su kapitalne investicije. To je ona naša priča oko kapitalnih investicija. Da možemo da očekujemo, gospodine Pešić, u sledeće godine da rasprava još, makar da imamo 48 sati, ako ne malo više, da prosto i građani se upoznaju sa budžetom i na neki način da im se prosto taj dokument predstavi ranije, da mogu da daju neke svoje sugestije. Ja obećavam da ću upotrebiti svoj uticaj u Srpskoj naprednoj stranci, on nije mali, da tražim i da, neću kažem, da nateram ili da ubedim sve one koji sada vrše vlast, da taj rok koji se ostavi bude veći. Ne treba se plašiti javne reči, ja sam to na svojoj koži najviše naučio i mislim da evo i ovaj moj dolazak ovde i svi, ne treba se plašiti javne reči. Građani nisu pretredno zainteresovani za to, ali još jedna tu ima stvar koja im ne ide u prilog. Ljudi će u 99% slučajeva tražiti da se nešto uradi oko njihove kuće. Ili je ulica ispred, vrlo retko će pomenuti školu, ambulantu i tako nešto, to su već oni socijalno odgovorni, ali uglavnom će vam pominjati infrastrukturu ispred svoje kuće. I to je u redu, to je legalno, legitimno. Treba napraviti, to smo razgovarali i u medija centru,
treba napraviti neku vrstu javnog konkursa, napraviti kriterijume, šta je to što bi u nekoj vrsti referenduma, javnog izjašnjavanja, koliko je to posto ljudi treba da podrži u ovom gradu. Žitelji Brzog Broda žele da im se asfaltiraju sve ulice. Žitelji, kako reče gospodin Stanković Pantaleja, žele možda školu, ali da vidimo šta je taj zajednički imenitelj i to sve stvari koje treba imati na umu i nekim redosledom ih raditi. Da, ali, šta je to što je zajednički projekat za ceo grad? Tu je gradska vlast i funkcioneri koji naprave neke prioritete od svega toga što dobiju od građana kao, evo, gospodin Dašić. Mislim da opet ne trebamo da idemo mnogo daleko niše pred nešto više od 10 godina. Pod, naravno, pod patronatom USAID-a tada radio javna rasprava o budžetu, gde onaj deo koji je siguran za investicije, raspodela je rađena prema željama građana, jer su rađeni referendumi i pitani su ljudi u mesnim kancelarijama. Recimo, grad Šabac je uradio jednu odličnu stavku, jednostavno sračunao u svakom selu koliko su oni uplatili porez koji se vraća, koji ostaje gradu. Jednostavno su ljudi izašli, glasali su... Poslednjem referendumu. Naravno, oni su jednostavno ljudi izglasali kako hoće da potroši taj novac. Čak šta više, tu sad postoji jedna druga stvar koja je vrlo lepo funkcionisala dok je, recimo, USAID vodio taj projekat. Sa gradom ništa, bio je jedan od uspešnijih, jer je sami građani su bili voljni. USAID da, recimo, i grad ništa sarađivali. Da, da, radili su 2003. 4. 5. 6. Znači i grad je strani plaćeni kao da. I radili su na taj način da, recimo, ako postoji, pričam sad, milion ili 2 miliona dinara za obnavljanje puta, a između sebe se takmiče sela koja može, recimo, više da odvoji svojih sredstava ili radova. I onda su, recimo, u radnoj snazi, ovo selo nudi 20% da oni iskopaju rovove, da, ne znam, donesu šljunak, a da iz investicija grada bude ostatak. I to je jedan deo koji u suštini je i osmišljen da privuče interesovanje građana. Jer najgora stvar koja može vam se desi je da građani okrenu glavu i kažu, ma ne, to ne interesuje, kako ga urade, tako ga urade, jer to ne valja ni za koga u ovom gradu. Ali to su nam zakoni zabranili. To je postojalo do 2014. 15. godine i to su nam zakoni zabranili. Ali Šabac sad radi to. Znači on mora da zna neku caku, neka druga, neki drugi modalitet mora da postoji. To su bili pri upravi za poljoprivredu, tačno znamo o čemu govorim, gde su rađene iz tih zajedničkih para, uloži nešto grad, baš tako što vi kažete, ali to više zakonom nije moguće da koristi. Ajde da vidimo, možda postoji neka... Idemo dalje sa pitanjem, imamo još nekoliko. U Beogradu, osnovnim školama do 4. razreda, deci grad kupuje knjige. Da li je odluka da u Nišu grad ne uradi isto stvar političke odluke ili je moguće da grad od 8 milijardi, verovatno budžeta, ne znam, nema toliko para? 9.600. Pa dobro. Jedan od naših amandmana je upravo bio za to. Međutim, nismo dobili saglasnost. Za knjige? Pa da. Ne sjećam se tog za knjige, izvinjavam se. I za knjige. Dajemo osnovcima knjige besplatno, a ne pamtim da je grad ikada davao, plaćao deci ostalih razreda da je plaćao knjige. Ni u jednom od prethodnih perioda ne pamtim da je neko to u Nišu radio. Dobro. Ko je kriv što Novi Sad ima 3 puta veći budžet od Niša? 2002. godine, ja ću reći samo kratko svoje, 2002. godine su imali slične budžete. Na kraju mog mandata budžet naš je bio negde, ili sredinom, nebitno, oko 9,5-10 milijardi, budžet Novog Sada je bio 22,5 milijarde. Nije, znači, 3 puta veći, veći za ovoliko. Još jednom kažem, Novi Sad nije dobio i nije imao onakav gubitak industrije kakav imao Niš. Ovo što je Niš doživio 90. godina, to bi možda neku manju državu ubilo. Grad Niš je izgubio preko 45.000 industrijskih radnika. Da je ta industrija i dalje prisutna u Nišu, pa organizuje Bulatović jedan sastanak sa prethodnim gradonačelnicima i tako dalje. Znate šta su nam rekli oni socijalistički predsjednici opština? Kaže, pa nismo znali kako pare da potrošimo. Mi nismo znali kako pare da potrošimo, toliko se para od dohodaka slivalo u grad, da nismo znali kako pare da potrošimo. Ali evo, mi smo i sad od predsjednika Vučića čuli u nedelju da će Niš postati industrijski grad. To su obećanja koje slušamo maltene svaki, kad bude svaki izborni proces. Pa zar ne vidite da se to i dešava? Ja zaista moram da vas pitam. Počelo je u vlasti Demokratske stranke sa Jurom i Šinvonom. Tad je nekoliko privatnih kompanija došlo i Benetonom. Nastavilo se 2014. godine sa Johnson Electricom, nastavilo se sa Astarom 2015. i 16. godine, nastavlja se sada sa Leonijem, nastavlja se sa Imijem, nastavlja se sa Zumtobelom.
Tako da, to je zaista jedan proces koji traje. Uz to, navešću, privatni sektor, samo elektronska industrija, njihovo, mislim da se, ne mogu da se setim kako se zove udruženje, ima 103 firme koje rastu. Ne zaboravite firme koje se bave ekologijom, tamo je gospodin Štekić napravio ogromno postrojenje koje se jedino u Srbiji bavi preradom nekih vrsta otpada. Reciklaže, i taj privatni sektor uzima sve jači zamah. Industrializacija, teško je, i mi zaista nekada kad kažemo da ne možemo da okrećimo sa ono što je nekad u socijalizmu napravljeno, ima istine u tome. Ali tržište je nemilosrdno, konkurencija je nemilosrdna i vi ne možete da očekujete da će neko koji dalje Čekićem popravlja vagone, moći da konkuriše nekome ko priključi na senzore ili na kompjuter i izmeri. Nerealno je da naš način razmišljenja je mogao da opstane u takvoj tržišnoj utakmici. Razlog zašto Novi Sad ima više. Počelo sve sa regionalizacijom. Znači, Srbija je napravila 4 regiona, od kojih su 2 kompletna, a 2 su ostala nedorečena u razvoju. Znači, mi imamo Vojvodinu koja ima zakon o pokrajini i ima zakon o koji omogućava da oni imaju zaokruženu celinu i finansijsku, i teritorijalnu, i ekonomsku. Imamo Beograd koji je po zakonu o glavnom gradu dobio velika ovlašćenja. I s druge strane imamo 2 regiona, južne i istočne Srbije, gde je Niš nekakav logičan centar, i Šumadije i zapadne Srbije, gde je Kragujevac ili kako već taj drugo, Kragujevac, Kraljevo, Čačak, opet neki drugi deo, koji nemaju nikakve mogućnosti ili nikakve ovlašćenje. Mi pratimo zadnjih 10 godina, kao posledica takvog disbalansa imamo 2 voljena deteta i 2 nevoljena deteta, mi imamo stalni pad ekonomske moći u ova 2 regiona koja nemaju nikakav finansijska ovlašćenja van onoga što imaju sami gradovi ili što su ti nenamenski transferi. Mislim da bi naši političari barem u jednom mogli da se ujedine i da zajednički u Skupštini pokušaju da izdejstvuju ono, jer je taj ceo proces regionalizacije koji je bio dobar, da bi mogli da se koriste određena sredstva Evropske unije, jer svaki fond ima targetira određenu teritoriju, određenu broj stanovnika, koji ima svoj smisao. Ali to zaista može da se izglasa u Skupštini? Tako, sve može da se izglasa u Skupštini. Ja, mislim, sami ali smo prvo se da menjamo izborni zakon, za šta se vi opet zalažete. Da. Gde bi imao regionalna zastupljenost poslanika i tako da. Mi stalno pokušavamo da sa poslanicima razgovaramo i da ih na neki način, da im objasnimo da je ipak bolje da budu narodni, a ne partijski poslanici. Ne smiju da glasaju za odluke koje su suprotne interesima. I šta oni kažu na to? Na kraju imamo vrlo mali odziv ljudi koji na kraju ipak glasaju onako kako im se kaže po partijskoj liniji, i to je najveći problem, jer zakoni se donose u Beogradu. Mi imamo, recimo, premeštanje distribucije koja nije smela da se desi. Da. Baš taj pritisak Vojvodine dovodi do toga da, ja mislim, Novom Sadu ostave neki centar i oni su zadržali ta neka radna mesta. Komandni centar. Da. I tako. I zato, recimo, Novi Sad ima 20 milijardi, mi imamo, jer nama jedan veliki broj radnih mesta sad se vodi pod Beogradom. Ili kako god. Imamo još jedno samo pitanje za kraj. Milena potpisala se, pošto je gospodin Perišić tražio pare od Evropske unije, da li to znači da je on strani plaćenik? Da li ona mene čula, kad sam malo prokomentarisao situaciju sa USAID-om, Milena? Ne samo tražio, nego i dobio par od Evropske unije. Tražio bi ih opet, na bilo kom mesto da budem, tražio bi ih ili tražit ću ih opet. USAID nije vezan za Evropsku uniju, nego za Amerikance, u kojima ja takođe mislim jako lepo. Imam puno prijatelja u toj sredini. Strani plaćenici nisu moja terminologija, ja se ja vas pitan, čovjek koji tako ne govori. Ali prosto iz stranki s koje dolazite nekako duvaju takvi vetrovi ponekad. Hoće da vam pomažu, dobro je. Pazite, ima pomoći koje su smešne, ima pomoći projekata koji su kod nas neodrživi. Ja sam protiv toga da se projekti zloupotrebljavaju. Ja sam odbio projekat izgradnja azila za retke životinje. Šta je to? Izvinite, ajde da napravimo mini zoo gde će deca videti jazavca, vuka, lisicu. Ne, objašnjenje je bilo, ako nekad se pojavi krijumčar sa 200 retkih papagaja, da imate gde da ih stavite. Ne banalizujem, kune vam se da je bio takav razgovor sa jednom delegacijom jedne mediteranske zemlje. Ali zato su održivi projekti koji su pravljeni, gde je recimo za mene Novi Sad lider njihov elektronski fakultet, i gledam sada neke od tih stvari implementirala, recimo direkcija za izgradnju za javni prevoz. Da, vi znate da imate softver koji vam omogućava da vidite za koliko minuta dolazi vaš autobus. Jeste.
To su dobre stvari. Ali to je samo u centru, na kraju krajeva. I to je, prvi put je taj stup postavljen pre 3-4 godine i dalje je samo on. Ajde da počnemo od nečega. Ajde. Da počnemo od nečega. Samo da malo ubrzamo. Onda imate elektronsku i vodič. Imate elektronskog vodiča kroz tvrđavu. Ima prostora za mnoge od tih projekata koji bi doneli neke sitne pomake u kvalitetu života ljudima grada, ali nemojte zaboravite ljude sa sela kojima takođe treba puno pomoći da oni i da se kod njih podigne kvalitet života. Probili smo termini to već 20-ak minuta, imali nešto za zaključak oko budžeta, eventualno pa da privodimo kraju ovo naše druženje večeras. Evo, od vas, gospodine Stankoviću, očekivanja možda na kraju neke realizacije, da ne dužimo, ali eto, u dve, tri rečenice. Očekivanja, pratit ćemo realizaciju ovog budžeta. Mislimo da neće biti ni ovakav kakav je, neće biti ispunjen u nekom 100% iznosu. Nije i ovaj budžet realno isplaniran. Nažalost, rekao sam, neće biti nekih velikih investicija, neće mnogo toga da se radi, da se gradi u narednoj godini, ali evo poruka i lokalne vlasti da krene, da piše projekte, da jača svoj autoritet u Beogradu, s obzirom da je tamo najveći priliv novca i da na taj način omogući građanima Niša bolji život. Jer ono što smo imali unazad 6 godina nije ono što ja mislim onako kao građan, nije ono što su građani očekivali. Gospodine Dašiću. Ne znam da li sam već rekao, ali nema dobre vlasti, ima samo dobre kontrole vlasti. Ako uvedemo dobru kontrolu vlasti, dobar sistem, ovakve razgovore više nećemo imati. Već će postojati sistem koji će da prati i da vrlo realno i kvalitetno i planira. Ne samo, mi svi zaboravljamo da je, kad se pravi budžet 2018. mi moramo da imamo i nacrt budžeta za 2019. Znači, jednostavno, kad budemo napravili sistem, sve će biti na svom. Mi moramo svi zajedno da radimo, i civilno društvo, i političke partije, da jednostavno zaboravimo politiku, da, jer civilno društvo u suštini je taj deo koji bi trebao da animira građane koji nisu politički opredeljeni ili zainteresovani da to rade kroz svoje političke subjekte. Gospodine Perišiću. Kao šef odborničke grupe nastavit ću da dajem svoj doprinos radu Skupštine, skupštinske većine, Skupštine u celini, i da je obećao da ću upotrebiti svoj uticaj da za narednu godinu, upravo ovo što sam obećao i ovdje razgovor gospodinu Dašiću i vama, da taj rok koliko će budžet biti na javnoj raspravi da bude veći, ali čak i da to ne bude jedina forma javne rasprave. Slažem se da treba kontrolisati jednostavno sve. Ne postoji oblast javnog života koju ne treba vrlo ozbiljno zagrebati i izvršiti kontrole. 4-godišnje iskustvo mi daje pravo da tako govorim. Ja se nadam da će institucije biti nezavisnije i da će ta kontrola biti realnija. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Gledali ste emisiju 60 minuta koja je bezmalo prerasla u 90, ali i tema je ozbiljna, tako da hvala vam na pažnji i vidimo se sledeće srede. Prijetno.